i bacio triska. I otišao, u 10 sekundi bacio, jedno, dvije i otišao. Kako će krenut neko, nije bacio pet partija pa da smo mi vam bili pičkice, ni ne, ja nikog nemam, ovo, trebao je igrao, što nije igrao ovako ko Švabo, sada dođe pa da polije. On zajebava Katarinu. Usta. A ne, A ja nemoj kad treba da pričat. kažem, on me mjuta. Evo, Kad ne, treba da objasni. kažem nešto, on mene mjuta, razumete? Evo kaži, Skre tamo mozak. ajde, a kad je Omer došao i bio u tebe u lajvu? Beri, de poderi ga. Da ti je Očmara došao to. Omer i da ti je bio u lajvu 20 minuta. Da ga Hajme. jeba. Hajme. Omer je tu bio. Bio pet mečeva, Omer. Pet mečeva. Nemoj, nemoj lagaj. Nemoj lagaj, bio dva, bacio jednom na snajpu, jednom u speedu, izišao i to je to. Nemoj zajbavati. Ovdje nema muda igrat. Ovo je Amerika! Nije, nego, slušaj, ne zanima me, nego tebi tamo igraju kad ja nemam nikoga, razumeš? A ti nemaš nikog nikad. Raveli, brate, babuka, Aladine. Prodao bi dušu. No, taj Švabo kukavica, smije samo kad ja nemam nikoga. Pa da evo reci, evo kad, evo, aj reci. Evo reci datum, vrijeme, mjesto odigravanja, u koliko sati, u koliko sekundi, u koliko stotinki. Ja i ti big match, ugašenje s TikToka na 6 mjeseci. I et, pa eto ja te zabila. Pa ja bi te polila, ja bi te polila u to. Pa je bujrum, evo, na 6 mjeseci ne smiješ upali se na TikTok. Koja budala, koja budala, ljudi. Upali se. Nemoj pričat, jebe. A to je, ali on toliko, ali brajče, ti to ne bi smeo igrat. Zato, to se nikad ne zna, razumeš? Može meni random osoba da dođe da mi baci 100 miliona. Može tebi da dođe neka random osoba da baci 5 Meni miliona. Raveli, meni Raveli Aladin kad bi rekli u život igraj, u život. Pripremi pišto o sebi ovde, izgubi, roknem se i gotovo. Oni kad bi mi Da, rekli. to sam ništa Ne nikad bi ne zna. nikad izgubio, smio bi igrat, a ne bi nikad, jer znam da neću izgubiti. Dobro, ljudi, nek bude da je tako. Ne zna on šta priča. Nije uvijek neki izgovor. Reci, nemam, propala sam. Bore, ja ne mogu propasti. Ljudi, tapkajmo svi. Holgeru.